je lepo ovaj privezak. Od prošle godine mi je Jackson kupio. Šta će mi sada kupiti za dan zaljubljenih? Ja, još par dana i dan zaljubljenih. Dobro da sam spremio poklon na vreme. Ali gde ću sad da sakrijem? Da Nefera ne nađe. Ja znam onu mudricu moju, ona svake godine pretura i traži da nađe poklon gde sam sakrio. Ove godine moram dobro da sakrijem poklon. Znam, sakriću, stavit ću poklon u ovaj kovčev ovde i stavit ću lokot i zaključat ću ključem i onda ću to nositi sa sobom ili negde drugde staviti. Svake godine joj kupim prelepi poklon, ali ona uvek negde nađe, sazna ili nađe papirić gde sam kupio ili nađe poklon i uopšte ne bude iznenađenje. Ove godine mora da bude malo mudriji. Poznavajućeg Jacksona, on je nešto kupio i sakrio, a ja ću to pronaći. Šta li bi mi kupio? Možda je tu sakrio. Nije. Ni ovdje nema ništa. Idem ja dalje. Pogledat ću ja u drugoj sobi. Možda je ispod kreveta, ispod kovčega onog, ispod, iza ormana, ispod stolice, ne znam više gdje. Što sam se umorila, a ništa nisam našla. A u ovom kovčegu neću ni u snu da pogledam. Tu je sigurno ima neke smrdljive Jacksone čarape, gaće. Nikako ne bi pogledala. A tu ne sme nikako da stavi moj poklon. To je treba da bude predivno zlatno, a ne među gaćama i čarapama. O ne, možda je zaboravio na mene, na moj poklon. Ili me ne voli. Joj, pa šta ću sad da radim? Gde da ostavim ovaj ključ? Ne bi da ga nosim stalno sa sobom, izgubit ću ga. Negde. Možda između knjiga da ostavim. Da, a posle neću znati u koju knjigu sam stavio. Nije dobra ideja. Ona vaza mi se čini zgodna. Možda tamo, aj probat ću. O ne, zaglavio se ključ. Šta ću sad, ne mogu da izvadim ključ, o ne, šta ću sad da radim? Pa neću moći poklon da izvadim za Neferu. Kako ću sad? A ne smijem da polovim vazu. Ne smijem, to je Drakularino, ona će da me ubije. Mesec dana je pravilo ovu vazu. Šta da radim? Moram nešto drugo da smislim. Morat ću Neferi da kažem da sam izgubio ključ. Ili da probam da izvadim iz one saksije. Ne znam, nisam pametan. Šta kako sam se sad iznervirao. Šta ću sad da radim? A sutra je dan zaljubljenih. Ljubavi! Šta je bilo, Jacksone? Srećan ti dan zaljubljenih. Hvala. I si mi kupio cvijeće? Ne, pojeo sam cvijeće. A iznenađenje? Pa zar nije iznenađenje da jedem cvijeće? Aj, Jackson, ne šali se. Pa izvin, samo malo, Nefera. Naravno da sam ti kupio poklon. Da je. Evo, nalazi se u ovom kovčegu, zaključan lokotom ljubavi. Gde si ga sakrio? Evo tu, u ovom kovčegu, lepo ti govorim, ali ima još jedno iznenađenje. Koliko te volim i kakav divan poklon sam ti kupio, ostaće zauvek tajna. A kako se otvori? Pa otvara se ključem koji sam ja izgubio. Jacksone, kakav je ovaj dan zaljubljenih? Ovo nikakav nije dan zaljubljenih. Kako si mogu u tom poklonu predivnom da mi zaključaš? Sada ne znam šta se ovde nalazi.
Izvini, Gdefera, nije mi to bio cilj. Slučajno se desio, slučajno, nemam para da ti kupim drugi poklon. Molim te, sačekaj dok ne nađem ključ. Neću. Pa moraj, molim te, ljubavi, ajde, nekako ću da se iskupim, ali evo, samo da ti kažem da unutra u kovčegu samo je tvoj poklon i nema smrdljivi gaća i čarapa. Evo, samo tvoj poklon je unutra. Molim te, moraš da sačekaš da rešim situaciju sa ključem, dobro? Ali veruj mi da je naša ljubav velika i volim te. Ako vam se svideo naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.